Ovih dana, gospodine predsjedniče, ponovo je aktualizovana tema o kojoj se govorilo pre nekoliko godina, a to je višak zaposlenih u javnom sektoru. Mada još uvek nema dokumenata koji upućuju na ono što treba da radi lokalna samouprava, ali kažem, s obzirom da je tema aktuelna, zbog toga vas sada i pitam, jer ste svojevremeno, kada se o tome govorilo pre nekoliko godina, pravili analize da li ima viška u lokalnoj samoupravi, odnosno u opštinskoj upravi, ali i u javnom sektoru koji je pod ingerencijom lokalne samouprave. Pa evo prilika se podsjetimo na to. Kakva je tu situacija? Pa tih nekih pre nekoliko godina, kako kažete, otprilike bile su te analize i bili su predlozi. Znači, kako i koliko bi trebala jedna lokalna samouprava da ima zaposlenih u samoj opštini, po javnim preduzećima i tako dalje. Sve se to odnosilo na broj stanovnika. Odnosno po stanovniku, pa ne znam, tamo je formula uzimana i tako dalje. Mi u tom momentu i po tome i dan danas imamo čak neki manjak zaposlenih, nije to veliki manjak, ali recimo konkretno u opštini je to otprilike negde za 5, 6 ili 7 ljudi manje nego što je to mogućnost predviđala. Sada, ove nove predloge koje su, vidimo, u Skupštini Srbije, to još uvek nismo dobili i ne možemo, ja normalno ne mogu. Naravno, ovo se raspravi ne odnosi na lokalne samouprave. Tako je, ali bez obzira doći će na red i lokalne samouprave, dokle god nešto ne dođe, zvanično kao dopis i kao predlog, onda ćemo ga uzeti u razmatranje. Da li ćemo mi imati sasvim dovoljan broj, odnosno ili viška, ili manjka, o tom potom, to ćemo tek da vidimo. Po mojoj nekoj proceni, mislim da ćemo imati tu negdje broj koji odgovara i tom novom zakonu, ali kažem ti, ja to ne mogu sad trenutno da tvrdim, jer nemam zvaničan predlog ispred sebe da bi mogo da komentariše o njemu. Poznato je da i javno preduzeće, za koje sad trenutno Skupština Srbije ne raspravlja, još uvek, imaju i viška i manjka. Pogotovo državna, lokalna, šaroliko, državna javna preduzeća. Ono mislim da su u jednom velikom haosu, jer tamo su naprimali bog zna koliko radnika. Ja mogu da govorim o našim javnim preduzećima, lokalnim preduzećima. Znam recimo da Vodovod ima nedovoljen broj radnika, za koliko tačno sad ja ne znam. Da komunalac uvek potražuje određeni broj radnika, jer mu je takav posao. Taj posao koji obavlja, on iziskuje radnike i on ne traži radnike administracije, već traži radnike na terenu. Operativci. I non stop su zahtevi upućeni prema resornim ministarstvima na koje odgovora još nikada niko nije dobio. To se dešava i kod vrtića, to se dešava i kod mnogih ustanova i tako dalje. Šta će biti sad? Čekamo, znači u samoj Skupštini, ono što se izglasa i koji predlog bude donet, mi ćemo ga razmatrati i normalno morat ćemo da postupimo prema njemu. Ono što također hoću da vas pitam, s obzirom da je vreme godišnjih odmora, vreme leta, ali verujem da je lokalna samouprava svoj rad tako organizovala da naravno stranke i građani ne trpe zbog toga. Tačno je tako, znači svakome treba omogućiti godišnji odmor, pogotovo ko ima decu i kome je možda potrebno i more i banja i tako dalje, na kraju svaki ima pravo na taj svoj odmor. On ne mora celokupan godišnji odmor da iskoristi u toku leta, već možda da se to podeli i zimski deo i letnji deo, ali mahom gledam da svi žele da koriste to u toku leta, što je valjda i sasvim normalno. Prema tome, opština funkcioniše baš potpuno kao da smo svi tu, jer vidite i sami da svi šalteri dole u uslužnom centru rade, da sve funkcije opštine rade, snalazimo se kako se snalazimo, pokrijamo jedne druge, ali uglavnom sve funkcioniše normalno. I pitanje koje je sad u ovom trenutku takođe nezaobilazno, s obzirom da ste ovih dana sa svojom delegacijom, grupom odbornika, bili u Montani, opštini u Bugarskoj, sa kojom naš grad ima jako dobru saradnju, pratili ste rad njihovog parlamenta, pa evo da čujemo vaše utiske. Šta je to što se možda razlikuje, poklapa, koja se iskustva mogu da izvuku i tako? Inicijativa je bila naša, odavde potekla iz Pirota, da tako nešto napravimo, a razlog zašto smo to želeli da napravimo upravo je taj
sa opštinom Montana, kojim imamo dugogodišnju saradnju, a ta dugogodišnja saradnja se zasniva na projektima, odnosno projektima koji su ostvarni, koji se ostvaraju uvek. Oni se kreću otprilike godišnje ili na dve godine po pet projekata, što retko koja opština na teritoriji Srbije ima mogućnost da toliko projekata ostvari. Znači, mi sa našim saradnjama između dve opštine imamo jako, jako dobre odnose. Mislim da je to, ta inicijativa bila potpuno u redu. Da vidimo te ljude tamo, koji isto donose odluke, da li će sarađivati sa nama, neće li sarađivati, da li glasaju za te projekte, te zajedničke naše projekte, da kažem tako, sa ljudima odavde, da zajednički se druže, da zajednički prisustuju, naši odbornici su prisustvovali pravoj njihovoj sednici. Njihova sednica je imala 47 tačaka dnevnog reda. Znači, mi smo prisustvovali na svih 47 tačaka i šta je to u pitanju? Pitanje je da smo se upoznali načinom funkcionisanja te njihove skupštine. Ona se u delovima razlikuje, u delovima se ne razlikuje. Znači, možda su neka ta iskustva njihova bolja što rade, vidjet ćemo šta će oni da kažu kad budu došli kod nas na našu skupštinu, da li oni smatraju da imamo mi možda neka bolja iskustva, ali uglavnom morali smo, odnosno i trebamo da razmenimo neka iskustva. Mi nismo tamo bili, Bog zna koliko, bili smo, znači, potpuno radno, zatim smo posetili jednu fabriku igračaka, to je IKEA, koja je zainteresovana za ovde otvaranje fabrike takve iste, u okviru slobodne zone, jer su ljudi procenili da će imati bolji način i mogućnost poslovanja, da će imati veći profit, tako da kažem, u slobodnoj zoni. I već sada su počeli da prave firmu, advokati rade svoj deo posla, ali vlasnik te firme, znajući da su to odbornici opštine Pirot, koji treba sutra da glasaju, hteo je da se upoznaju oni sa tim šta on to radi. Znači, obišli smo pogon, mogu da kažem da je to sasvim u redu, i svi su bili vrlo, vrlo zadovoljni s onim što su videli. E sad je nadalje da to ljudi koji to rade, da odrade svoj deo posla i vidjet ćemo da li će ta firma da bude kod nas.